Jer znamo još čak i jedno, možda čak mi se čini, sa ne znam ili ona, da je okrenuti prema kameri, pošto snimamo jedan prilog. Koji prilog? Prilog za jedan web portal Volim Ivanić. Ja volim Ivanić kad sam u njemu. E pa, ali dođite mi to onda reći tu. Pa u tome je poanta. Pa znam tražimo, da je. Tražimo odgovor. Odmah ste dobili odgovor, čim sam vam to rekla. Znači ne znam. To s mama još čak i jedno, možda čak mi se čini, ne znam ili ona. Pa znam da je jedanput nastupao u Ivaniću na trgu. Tam se ovako malo, tako. Pa super, super grad za život, blizina Zagreba. Samo trenutak. Volim Ivanić. Da. Volim Sinišu. Čekaj, Tani, daj odi Sinu, gledaj.